Dakle, Partizan i Crvena zvezda igraju 136. put u borbi za bodove. Partizan na ovom stadionu, iako u poslednje vreme bio na stadionu Crvena zvezda prilično uspešan, na svom stadionu nije pobedio 8 godina u ligaškoj utakmici ekipu Crvene zvezde. 28. februara ove godine, dakle pre nešto više od mesec dana, na ovom stadionu u prvom kolu prolećnog dela prvenstva bilo je 1-1 i interesantno je to da je taj pogodak koji je postigla Crvena zvezda zapravo bio jedini koji je Partizan primio od početka prolećnog dela sezone. Dakle, štoper crveno-belih Đorđe Tutorić može da se pohvali da je jedini u ovom delu sezone savladao Božovića. S druge strane, Crvena zvezda je najefikasniji tim prolećnog dela prvenstva, postigla je 11 pogodaka i bez obzira na to što je na nekim utakmicama možda i podbacila, igrala na Banjici 0-0 sa Radom, nije uspela pobedi naravno i Partizana na ovom stadionu. Rekoh, najefikasniji je tim prolećnog dela prvenstva sa 11 pogodaka i približila se Partizanu u ukupnom skoru po broju golova. Partizan je postigao 41, Crvena zvezda 40 golova u dosadašnjem toku šampionata. Što se tiče tradicije, naravno, rekoh da Partizan dugo već nije triumfovao protiv crveno-belih na svom terenu. U ukupnom bilansu kao domaćin Partizan ima jednu pobedu više od Crvene zvezde, 23-22 uz 23 remija. U ukupnom skoru crveno-beli imaju čak 22 pobede više, naravno zahvaljujući i mnogo bolju bilansu na svom stadionu. Polako akteri utakmice izlaze na teren, uskoro se očekuje izlazak onih startnih 11 i na jednoj i na drugoj strani u društvu glavnog sudije i možda je vreme i da vam kažem u kojim sastavima će igrati večiti rivali. Partizan kao domaćin u postavi Božović na golu, Mladen Božović, zatim Stevanović, Obradević, Đorđević, Gavrančić, Fejsa, Tomić, Ljajić, Moreira, Bogunović i Dijara, trener Slaviša Jokanović, kog upravo vidite u kadru. Dakle, Slaviša Jokanović koji na stadionu Partizana i kao igrač i kao trener Partizana nije izgubio Crvene zvezde. U društvu Jokanovića videli ste i sekretara Srpskog štaba Crno-belih Ljubišu Rankovića i evo dakle kakva je trenutna atmosfera, vidite južnu tribinu na kojem su navijači Partizana. Glavni sudija utakmice biće Beograđanin Dragan Krstić koji prvi put vodi večiti derbi, a što se sastava Crvene zvezde tiče, evo i njihovih navijača. Stamenković na golu, zatim u odbrani Minkov, Pejčinović, Tutorić, Tomović, potom Lazetić, Koroman, Milijaš, Isak, Oumaru i Kleo. To je postava Crvene zvezde. U Partizanu nema Žuke koji je povređen. Što se crveno-belih tiče, vratio se odnosno na prethodni meč Ognjen Koroman koji je izdržao kaznu zbog žutih kartona. Očekuje se skori početak meča, 136. večitog derbija, Partizan protiv Crvene zvezde. Dakle, evo, aktera na centru igrališta, glavnog sudije Krstića, sudije koji će voditi ovaj meč uz pomoćnike Milovana Ristića i Sašu Živkovića. Još jednom sastav Partizana, mogli ste da ga vidite, Božović, Stevanović, Obradović, Đorđević, Gavrančić, Fejsa, Tomić, Morira, Ljajić, Bogunović, Dijera. Za Crvenu zvezdu Stamenković, zatim Ninkov, Pejčinović, potom Tomović, Tutorić, Lazetić, Koroman, Isak, Milijaš, Oumaru i Kleo. Očekuje se početak meča koji možda može i doneti Partizanu veliku nedostižnu prednost odnosno na Crvenu zvezdu. Mada rekom, danas Vojvodina pobedom na Čukaričkim se približila crno-belima na trenutno 8 bodova i ona je u ovom momentu najbliži pratilac Partizanu. Vidjet ćemo da li će posle ove utakmice Crvena Zvezda smanjiti prednost ili će ona možda ostati ista ili će pak Partizan povećati tu prednost na, u tom slučaju verujem, nedostižnih 14 bodova, 9 kola pre kraja sezone. Sada odgovor stiže sa severne tribine. Videli ste malo čas navijače Partizana. Uglavnom kolorit zaista fantastičan i na jednoj i na drugoj tribini i ono što naravno karakteriše večiti derbi koji upravo počeo je i ovakva navijačka koreografija. Počeo je susret, dakle krenula je sa centra Crvena zvezda i aut za Pavla Ninkova. Rekoh u odnosu na meč sa Čukaričkim, trener Janevski izvršio je samo jednu izmenu, Koroman u startnih 11 umesto Parkera. Pokušaj Abubakara Oumarua i lopta pripada golmanu Partizana Mladenu Božoviću. Lopta za Ivana Obradovića, Partizan u akciji. Vidjet ćemo koliko će Žuka koji je od Crvene zvezde uglavnom igrao dosta dobro i koji kada god je bio u timu Partizan nije izgubio, nedostajati crno-belima na ovom meču. Tutorić i Diarra, prvi pokušaj Partizana i lopta za Crvenu zvezdu, lopta za Đorđa Tutorića, odnosno golmana Crvene zvezde Sašu Stamenkovića. Prekršaj Diarre, stoga slobodan udarac izvodi golman Crvene zvezde. Leo je skočio, lopta prema Oumaru sa brojem 52 u postavi Partizana Goran Gavračić, bivši reprezentativac. Evo sudija Dragana Krstića, ove sezone po jednom delio pravdu utakmicama Partizana Crvene zvezde i ova puta su mečevi bili završeni bez pobednika, Partizanu u Novom Sadu, a Crvenoj zvezdi na Banjici protiv Rada nedavno. Još jednom lopta za Crvenu zvezdu, Oumaru pokušava da dođe do lopte, dobra intervencija kapitena Partizana Nenada Đorđevića, prekršaj Abubakara Oumarua i još jedan slobodan udarac za Partizan, za Gorana Gavračića. U odnosu na prethodni derbi kada je Knežević igrao na mestu stopera uz Đorđevića, sada je iskusni Gavračić, dva igrača koje sve to 2006. Svjetsko prvenstvo u Nemačkoj igrala u koje su tada reprezentacije Srbije i Crne Gore. Lopta za Klea. Tutorić prema Lazetiću. Uz Lazetića je Ivan Obradović. Lopta sada za Fejsu, ali zaustavlja ga Ninkov. I lopta još jednom za Partizan. Evo, dobio sam sada informaciju da je meč između Čukaričkog i Vojvodine ipak završen rezultatom 4-4. Dakle, Vojvodina u ovom trenutku nema 8, već 10 bodova za ostatke odnosu na Partizan. Dakle, Čukarički je pogubio sa 4-2, stigao je do boda. Ostali rezultati, Banat Hajduk 1-0, Jagodina OFK Beograd 2-0. Napredak Javor bez pogodaka 0-0 i Rad Borac 1-0. Dakle, jedina promena u odnosu na one rezultate koje sam vam rekao je da je meč na Banovom brdu ipak završen bez pobednika uz obilje golova 4-4 na meču Čukarička Vojvodina. Dakle, Vojvodina sad ima bod više od Crvene zvezde na drugoj poziciji, ali 10 bodova manje od Partizana. Vraćamo se praćenju derbija. Na početku, evo, posle 3,5 minuta igre nije to toliko agresivan početak, nije to toliko visok tempo utakmice. Još jednom prekid, još jednom prekršaj, ponovo Krstić svira faul u napadu. Kleo je u skoku faulirao Obradovića. Đorđević. Lopta za Đorđevića još jednom, napada ga Oumaru, sada Tomović ispred Ljajića. Vratio je loptu Nenad Tomović do Stamenkovića, pa ponovo mladi reprezentativac, stoper Crvene zvezde. Pejčinović sada, napred ka Koromanu. Milijaš prema Olmaru, ali Đorđević još jednom na svom mestu. Pokušao je sada Moreira. Neuspešan potez i lopta za crveno-bele još jednom. Evo Nenada Tomovića. Faul ponovo u napadu. Prekršaj Klea. Postigao je dva pogotka protiv Čukaričkog. Gol Kovića, najbolji strelac Crvene zvezde. Mada još uvek je Nenad Milijaš najbolji strelac gostujućeg tima. Diarra najbolji strelac i Partizana i šampionata. Đorđević ponovo napred prema Bogunoviću. Diarra i Bogunović, dva najisturenija futbolera u poslu Partizana, sada kontranapad Crvene zvezde. Lazetić. Još jednom Pečinović, pa Milijaš. Nije uspeo pas ka Lazetiću, sada Ljajić. Izgubio loptu mladi Ljajić, evo Milijaša, prilika za Crvenu zvezdu, i dalje Milijaš prema Olmaru, ali se odlično postavio Kavrančić, procenio gde će Milijaš uputiti loptu, izašao ispred Olmarova i sada ponovo Kavrančić napred. Tutorić interveniše, a onda Koroman izbacio loptu van terena, aut za Partizan. Obradović. Moreira prema Diarri u ofsajd poziciji Senegalac. Lopta za Stamenkovića. Videli ste tu situaciju. Malo čas pitanje je da li je to bio ofsajd, da li je, evo, ponovo lopte za Partizan, još jednom Diarra. Milijaš, sada brži od Stevanovića. Lazetić ispred sebe ima Đorđevića. Da li je to prekršaj u korist Crvene zvezde? Jeste. Evo još jednom kako je Nenad Đorđević faulirao Lazetića, slobodan udarac posle 7 minuta igre za crveno-bele. U užasnu tercu Partizana četvorica fudbalera crveno-belih. Milijaš ipak će ponovo uhvatiti zalet. Milijaš, dobar centar šut, ali lopta preleće Klea i na kraju nema opasnosti za Partizan. Aut za crno-bele, za Ivana Obradovića, reprezentativca Srbije, koji svojim igrama i u Partizanu i u dresu reprezentacije skrenuo pažnju na sebe. Prema najavama čak 4 inostrana tima se interesuju za 21-godišnjeg fudbalera Partizana. Poslednji na listi posle Juventusa, Verdera i Barcelona je Tottenham. Vidjet ćemo naravno šta će svega toga biti. Obradović za sada igra vrlo dobro i standardni i reprezentativac Srbije. Evo Lazetića, još jednom Ninkov, centar šut prema Kleu, dobar skok Stevanovića, sada Isah pokušava. U prethodnom večetnom derbiju Aval Isah, fudbaler iz Gane, debitovao je u dresu Crvene zvezde i ostavio zaista dobar utisak, od tada je standardan. Sada je Tutorić odmah loptu, potom dobio udarac, evo te, ovo je ona prethodna situacija kada je pao Isah, a Tutorić je sada ostao na travi, start Moreire i slobodan udarac za fudbalere Crvene zvezde, da vidimo da li to je žuti karton, da, za Moreiru, evo te situacije, start Tutorić i onda je zakasnio Moreira i nogom zakačio fudbalera Crvene zvezde. Oporavio se Tutorić, lopta za goste. Evo Dragana Krstića. Još jednom Tutorić napred, ali zahteva Krstić da se lopta vrati na na mesto prekršaja, da se ponovo izvede slobodan udarac za Crvenu Zvezdu, gde se već 10. minut meča. Još jednom Tutorić prema Abubakaru Omaru, Gavrančić do Obradovića, sada Diarra, uz njega Tutorić, prihvatio loptu Lamin Diarra, i dalje Diarra, sada Avalisah. Ponovo Isak, faul s leđa, pravi Moreira. Slobodan udarac za Nenada Milijaša. Tomović, sada Pičinović. Još jedan mladi reprezentativac naše zemlje. Njega zaustavlja kolega iz reprezentacije Nemanja Tomić. Faul za Pejčinovića. Evo Nemanja Tomića dobio šansu u poslednjih 20 minuta prethodnog derbija. Vrlo dobar utisak ostavio. Evo prilike, Omaru pokušava i da vidimo ipak ofsajd. Spoljni deo mreže pogodio je Abubakar Omaru. Evo da pogledamo još jednu tu situaciju, ali je pomoćni sudija Ristić pokazao da to prethodno čini se bio ofsajd. Prekršaj Omarova, ovde je prekršaj Omarova, čini mi se da je pokazao, glavno podignuta zastavica, lopta za golmana Božovića. Moreira. Još jednom Moreira, sada dobar napad Partizana, Tomić, evo prilike, Tomović izbacuje loptu. Dalje Tomić, sada još jedna dobra prilika za crno-bele, gol. Diarra postiže pogodak, 1-0 za Partizan. 11. minut susreta, Lamin Diarra potpuno sam, posle sjajnog prodora Nemanje Tomića i evo radosti za crno-bele. Evo kako se raduju crno-beli, vidjet ćemo još jednom taj momenat, prevario je Tomić Pejčinovića i onda izvanredna asistencija pored Tutorića, Diarra potpuno sam sa 2-3 metra, zaista nije bilo teško pogoditi mrežu, nije uspeo ni Nikov ovde da interveniše i Partizan od 12. minuta zvanično vodi sa 1-0, ali sve zasluge za ovaj gol, najveći deo zasluga, makar podjednako, naravno, pripadaju i Nemanji Tomiću. Sjajno je prošao Pejčinovića i asistirao Diarri. 1-0 za Partizan. Još jednom Lazetić sada pokušava Crvena Zvezda odmah da uzvrati. Evo Minkova, na suprotnu stranu je uputio loptu Koroman. Koroman i Stevanović. Milijaš, ponovo Koroman, dobra intervencija Stevanovića, Ninkov, katastrofalno loš udarac, ali Lazetić je tu, ponovo prilika i korner za Crvenu Zvezdu. Ili ipak nema udarca iz ugla, kaže sudija Krstić da lopta pripada igračima Partizana, golmanu Božoviću. Evo Mladena Božovića. Navijači Crvene Zvezde na severnoj tribini trenutno manje glasni od Partizanovih, verovatno naravno i manje raspoloženi, ali tek je 14. minut susreta, Partizan je poveo golom Diarre sa 1-0. Sada Omaru pravi faul ponovo u skoku. I još jednom lopta za Partizan. Dosta prekida u ovim trenucima, dosta prekršaja. Izgleda da je kriterijum sudije Krstića od početka takav da to svaki kontakt među igračima sankcioniše, odnosno zaustavlja igru. Aut za Partizan. Ljajić. Još jednom lopta prema Dijari, ali na kraju sreća za Sašu Stamenkovića. Stamenković. Kleo i Fejsa, dobar skok Fejsa, sada Gavrančić, Tutorić, Milijaš. Pejčinović. Još jednom lopta prema Umaru, ali neprecizno upućena. Da, sada Crvena zvezda pokušava ovim dugim loptama prema Abu Bakaru Umaru. Umaru iz Gane. Međutim, uglavnom su to za sada bila neprecizna dodavanja. Obradović. Evo Ljajića, međutim prejako upućena lopta za Adama Ljajića. Još jednom Pavle Minkova. Sada u ofsajdu Umaru. Slobodan udarac za Ivana Obradovića. 15. minut, odnosno 16. minut susreta. Partizan vodi golom Diaresa 1-0. Dobra dijagonala prema Tomiću. Znači, dosta problema Pejčinović sa Tomićem posle ovog prethodnog duela koji je apsolutno pripao Tomiću. Lopta ipak van terena. Ubacit će u igru Saša Stamenković. Umaru, sada Kleo. Koroman. Ide ovdje Koroman. Dalje Koroman, start Stevanovića. Novi slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Procenio je sudija Krstić da je fauliran ovdje Koroman. Evo novog slobodnog udarca za Crveno-bele. Koroman. Inkov, odnosno Tomović, ali načinio je prekršaj i ništa od pogotka. Već je, pre nego što je Tomović zahvatio loptu, sudija Krstić zaustavio igru s pravom, jer je, obratite pažnju, ovdje Tomović rukama odgurno, odnosno sklonio Dijaru i tu je video već prekršaj Krstić, tako da nisu mnogo ni protestovali igrači Crvene zvezde. Još jednom lopta za Lazetića, ali brži Obradović. Sada novi start Nikova i da vidimo kome lopta, Partizanu. Još jednom Moreira. Uspešno odoleva napadima Oumarova. I dalje lopta za Partizan. Stevanović. To je Tomić prema Stevanoviću. Ipak Pejčinović dolazi do lopte. Aut za Crvenu zvezdu. Za sada Partizan veoma opasan po toj desnoj strani kada napada. Zahvaljujući odličnom Nemani Tomiću. Kleo. Crvena zvezda za sada nije toliko opasna u svojim napadima. Još uvijek nema prave saradnje. Milijaš, glavni distributor i organizator u igri Crvene zvezde, je još uvijek neprimetan. Tomić i Pejčinović ponovo. Još jedan centar šut, ali na kraju lopta završava van terena. Devetnaest minuta igre. Još jednom lopta za Milijaša prema Kleu, sada Obradović, mada je Božović već bio gotovo na lopti. Aut za Crvenu zvezdu. Tutorić nazad do Stamenkovića. I još jedna lopta za Crvenu zvezdu. Ukoliko ste se kasnije uključili, Partizan je golom Pijare poveo od 12. minuta u vodu, 12. minuta sa 1-2. Ostaje odlučen prodora i centar šuta mladog Nemanja Tomića. Morira i Isak sada Ljajić. Napred je Bogunović, levo od Dijara. Ljajić prema Bogunoviću. Pokušao je Bogunović da, iako okrenut leđima golu, zahvati loptu, ali nije uspio tome. Milijaš, pa Isak. Još jednom Ivan Obradović. Inko. Prozreo je njegovu nameru Fejsa, sad od Dijara. Levo je Ljajić. Ponovo od Dijara. Ljajić i Ninkov. Ljajić i bravo u Sašu Stamenkovića. Sada Koroman. Zaustavlja ga Stevanović, autu za Partizan. Ponovo Tomić. Još jednom Stevanović. Dobar prodor, ali i intervencija Nenada Tomovića. Još jednom Stevanović, dijagonala potpuno na suprotnu stranu terena, upućena lopta, Ninkov stiže ispred Ljajića. Obradović. Dijara. Umarov, sada Lazetić. Stiže Fejsa. Tutorić, pa Isak ima levo Koromana, Isak i dalje, evo prilike i prvi udarac fudbalera Crvene zvezde ka golu Partizana, intervencija Mladena Božovića, dobar prodor Avala Isaka, na kraju i dobra intervencija golmana crno-belih, posle 21 minuta igre, pokušaj fudbalera Crvene zvezde. Još jedan napad Partizana, sada je to Morira, veoma opasno Tutorić i dobra intervencija Tutorića, ali odličan potez Morire koji je ukrao loptu Pečinoviću. Ponovo aut za Partizan, Stevanović će ubaciti loptu u igru. Još jednom lopta za Crvenu zvezdu, prekršaj nad Koromanom. Ponovo Koroman raspravi sa Silvijem Krstićem, traži žuti karton za veći Partizana. A lopta za Avala Isaka. Oko 20.000 gledalaca prisutno je ovom derbiju. A verovatno ćemo tokom utakmice dobiti i zvaničan podatak. Aut još jednom za Obradovića, dosta prekida, malo prave igre. Evo, 23 minuta su već protekla. Ponovo lopta van terena. Sada Oumaru. Evo šanse za Crvenu zvezdu. Oumaru prema Tlevu, ali lopta je prešla gol aut liniju prilikom centra šuta Oumaru, a ovaj slučaj štabi Crvene zvezde, trener Janevski. Evo ovde, radite pažnju, sudija Milovana Ristić je podigao zastavicu već kada je Oumaru poslao loptu ka Kleu. I ponovo Mladen Božović, evo Abubakara Oumarua. Milijaš. Koroman. Uzimamo loptu Tomić. Ponovo faul. aut za Partizan, čini mi se. Jer je to slobodan udarac za crno-bele, da. Prekršaj Koromana. Ovo je Tomić, okliznuo se Stevanović, sada Tutorić. Kleo. Lopta ipak za Partizan. Faul Klea nad Đorđevićem. Brazilac smatra da nije čime prekršaj nad kapitanom Partizana, ali evo ovde ipak možemo to vidjeti. Gavrančić. Đorđević. Još jednom Obradović. Pored njega Ninko. Stiže Tutorić. Intervencija Đorđa Tutorića i to će biti korner za crno-bele. Prvi udarac iz ugla za Partizan. U 26. minutu susreta. Pored lopte Ljajić. Ljajić. Stamenković siguran. Lopta napred upućena, ali samo je Koroman bio na centru igrališta. Sada Obradović i Koroman u duelu. Pokušava Koroman i upornost mu se isplatila. Aut za Crvenu zvezdu. Izbacio loptu van terena Ljubomir Fejsa. Isak, još jednom Obradović interveniše. Ovo je Adem Ljajić. Ninkov. Nazad do Tutorića. Lopta ipak u šestdesetercu. Kleo pokušava. Sada Koroman, odnosno Fejsa. Nije svirao prekršaj nad Milijašem, sudija Krstić. I lopta sada za Dijaru, ali na suprotnoj strani Tomović ipak brži od strelca jedinog gola do sada, Lamina Dijare. Još jednom lopta za Crvenu zvezdu, ali zaustavlja igru sudija Krstić. Sve lopte u terenu u ovom trenutku. Vraćena lopta fudbalerima Partizana. Ponovo će se izvesti tako taj aut. Obradović. Nova intervencija sada. Tomić iz velike udaljenosti brani. Stamenković, Dijara, odnosno Moreira. Velika gužva. I lopta ipak u posedu Kormana Crvene zvezde. Posle vodećeg pogotka je Partizan prvi put u ozbiljnoj prilici. Još jednom je Tomić tu zakuvao stvar kada se radi o šansi Partizana, odbranio je dva puta Stamenković, Ljajić je pokušao i na kraju ipak sreće za Crvenu zvezdu uzvraćaju gosti. Lazetić, evo prilike Umaru, nema pogotka. Prva velika prilika za Crvenu zvezdu. Lazetić je dobro centrirao, skočio je Abubakar Umaru, ali šutirao je pored gola. Evo vidite iz koje pozicije, koliko je to bilo blizu, odnosno daleko. Prva velika šansa za Crvenu zvezdu posle 28 minuta igre. Još jednom napad Crvene zvezde, Kleo. Mark, odnosno, prostite, Isak. Koroman, ubacuje se Ninkov. Sam Koroman gleda, odlučio se za Isaka. Lazetić. Gavrančić, odlično skače, sada Ljajić. Oduzeo je loptu Pavle Ninkom. Ponovo Isak, Milijaš. Fejsa je zadržao ponovo na reprezentativca Milijaša, evo Klea. Klea šutira i ponovo lopta za golmana Božovića. Prvi pokušaj Klea, najopasnijeg napadača Crvene zvezde i najboljeg strelca ovog proleća. Još jednom Isak. Navijači Partizana, naravno, u ovom trenutku raspoloženi, raspjevaniji. I sada nepravilno izvrđenje auta, lopta za tim Crvene zvezde. 30. minut susreta na stadionu Partizana, 136. večiti derbi. Partizan vodi protiv Crvene zvezde povodkom Lamina Diarre. Od 12. minuta sa 1-0. Gavrančić Oumaru oduzima loptu bez prekršaja, ali potom i greši. Tomić, evo ofsajda u kojem je bio Bogunović. Miloš Bogunović u nedozvoljenoj poziciji, videli ste taj napad Partizana na ovom snimku. U međuvremenu još jednom lopta van terena. Aut za Stevanovića. Pejčinović i Bogunović. Vreme prekršaja, Pejčinović. Isak. Sada faul Moreire. Moreira koji je u prethodnom derbiju doneo veliku radost Partizanu i možda taj njegov izjednačujući pogodak u poslednjim trenucima susreta na ovom stadionu pre nešto više mesec dana je bio itekako važan, jer je Partizan tada zadržao prednost koju imao u odnosu na Crvenu zvezdu i psihološki lakše ušao u nastavak takmičenja. Sprečio je Moreira tada Crvenu zvezdu da smanji razliku u odnosu na Partizan. Tada je razlika bila 7 bodova. Lopta za Koromana. Faul Fejse. Ne slažu se navijači Partizana sa ovom odlukom Krstića. Smatraju da je Koroman intenirao udarac. Fejsa, ali još uvek se Koroman previja na terenu. Evo da pogledamo to što je ovdje bilo malo guranja. Slobodno udarac za Nenada Milijaša. Milijaš, lopta u 16 tercu, evo prilike, ponovo Oumaru. Drugi put već glavom pokušava visoki napadač Crvene zvezde, ali i ovoga puta neprecizan. Interesantno da je Slaviša Jokanović već nekih 15 minuta poslao trojicu igrača svojih igrača zapravo na zagrevanje. Sada Fejsa. Obradović. Tu je Ljajić, ipak lopta za Njimkova. Milijaš napred, ali da vidimo ko će biti spretni, Gavrančić ili Oumaru. Gavrančić prekršaj sleđa napadača Crvene zvezde, faul u korist Partizana. Evo ove prilike Oumarua iz suprotnog ugla, snimljeno pre nekoliko trenutaka. Druga prilika za ovog fudbalera. 34. minut meča. Slobodan udarac za Gavrančića. Ponovo Tutorić i Diarra. Tutorić. Isak ka Lazetiću, ali ne stiže Nikola Lazetić. Stevanović, ponovo dugom loptom. Nema pravih akcija na sredini terena. I sa jedne ni sa druge strane, tek sporadično sa nešto događa ili 2 do 3 pasa se povežu, ali sada je pogrešio Ninkov, evo Obradovića, prilika za Partizan, Obradović i dalje u 16-tercu Crvene zvezde, Obradović, start Tutorića, da vidimo šta kaže sudija Krstić, lopta u gol autu, evo bilo interesantno pogledati, Evo Ivana Obradovića u prodoru. Da vidimo start na loptu najpred Tutorića. Izgleda da je ipak bio pravo sudija Krstić sada Oumaru. Đorđević, out za Crvenu zvezdu, izbacio je kapitan Partizana loptu van terena. 10 minuta pre odlaska na odmor. Njimkov. Pejčinović, lopta za Lazetića. Još jednom Isak, Aval Isak do Oumarua. Evo Oumarua, oboren je i prekršaj Gavrančića. Ljute se sada fudbaleri Partizana, ali sudija Krstić pokazuje da je to prekršaj, slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Povukao je Gavrančić s leđa Oumarua, mada je tu bilo obostrano povlačenje, ali eto, u ovakvim situacijama napadač urušeno malo prednosti i jeste potom bio start po nogama. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Verovatno će Nenad Milijaš izvesti ovaj udarac, mada i Korman pored lopte. Milijaš sa nekih 22-3 metara od gola Božovića. Još uvek se namešta taj žezid Partizanovih fudbalera, ali evo Milijaš spreman da izvede slobodnu udarac u Crvenu zvezdu. Milijaš, dobar šut, ali dobra je i bila intervencija Mladena Božovića. Pokušao je kapitan Crvene zvezde, njegov prvi udarac, vrlo precizno, ali ne toliko jako, i Božović je uspeo da efektno interveniše. Još jedan Milijaš. Maru. Stevanović je uzeo loptu. Tomić, sjajan potez sada Stevanović. Blokira Pejčinović, pokušaj Stevanovića, out za crno-bele. Još jednom Tomić. Stevanović potpuno sam, ali još jedan blok Pejčinovića. Još jedno ste videli pokušaj Milijaša pre minuta, out za Partizan. Fejsa, Tomić, odnosno sada Tomić ka Diari, ali će gol out i lopta za crveno-bele. Čije navijače vidimo u elementu, bez obzira na trenutni rezultat. Još jednom Parker, odnosno Isak, prostite, i da vidimo faul Milijaša nad Tomićem. Parkera, on je na klupi uz Radivojevića, Šišića, Tričkovskog, Ferreiru, Nikolića i Čefa da Silvu. To se klupe Crvene zvezde tiče, što se Partizanove tiče, to su Darko Božović, zatim Jovanović, Petrović, Knežević, Ilić, Washington i Vujović. Vujović koji je u prethodnom derbiju bio starter. Još jednom lopta za Sašu Slamenkovića. 39. minut utakmice. Partizan vodi 7-0, Crvena zvezda imala nešto više pokušaja potom, ali gosti nisu uspeli iz 3 ili 4 udarca ka golu Božovića da izjednače rezultat do sada. Lopta za zvezdu, Lazetić prepušta izvođenje Pejčinoviću. Kleo. još jednom je Pejčinović, Miliješ. Faul Fejse. Zadužen za kapitena Crvene zvezde Ljubomir Fejsa. I može se reći da je do sada još korektno ovdje svoj zadatak. Obzirom na to da nema toliko pasova i davanja od strane Miliješa. Miliješ pored lopte. Sada lopta za Tomovića, ipak Koroman stiže. Koroman i Ljajić, tu je sada Diarra, aut za Partizan. Pokazao je pomoćni sudija Ristić da je lopta posljednjeg dodirnula Koromana, od njega se zapravo odbila van terena i aut za crno-bele. 40 minuta igre. Evo ovdje da vidimo tu situaciju, ovdje je Diarra startovao i Koroman izgleda jeste posljednji deo loptom. Sada još jednom aut za Partizan, još jednom. A sada slobodan udarac za crno-bele, Obradović. Stamenković. Miliješ prema Kleu. Lazetić. Kleo. Pejčinović. Primoran igrači Crvene zvezde da loptu vrate na svoj deo terena. Sada riskantno igra Tomović. Morira umalo da mu oduzme loptu i još jedan napad Crvene zvezde usporen i zaustavljen. Prenisao je Stevanović. Morira dozvoljava prednost. Sudija Krstić. Tomić napred prema Bogunoviću. Fejsa. Start Nenada Tomovića. Aut za crno-bele. Stevanović loptu ubaciti u igru. 3 minuta plus nadoknada do kraja prvog poluvremena. Evo nove prilike za crno-bele. Sada Kleo, prekršaj s leđa, faul Fejse i žuti. Drugi žuti karton u utakmici. Diarra. Ponovo Kleo u žutu tercu, ali pada bez prekršaja. Sada faul Tomića. Lopta za Crvenu zvezdu, Miliješ. Ali zaustavlja još jednom Krstić igru. Lazetić, Miliješ. Faul u korist Crvene zvezde. Prekršaj nad kapitenom gostiju i vratit će loptu na mesto prekršaja sudija Krstić, odnosno Aval Isak će izvesti ovaj slobodan udarac. Još minut i po plus možda minut ili dva nadoknade, vidjet ćemo. Bliži se završnica prvog dela igre. Partizan i dalje vodi sa 1-0. Pejčinović i dalje. Zaustavljaju ga Stevanović i Fejsa. I sada Tomić odmah napred prema Diarri. Duga lopta, Stamenković izlazi gotovo na pola terena. Obradović sada, Ninkov, Isak. Ponovo Ninkov. Umaru. Pokušao je da proigra Klea. I sada greška Abubakara Umarova. Nije dobro kontrolisao loptu, bilo je bolje za njega i za crvenu zvezdu da je za Ivana Obradovića. Koroman. Morira pa ipak oduzeo loptu. Onda faul nad Morirom i žuti karton za Pavla Ninkova. Prvi u crvenom zvezdi koji je žuti karton. Evo ovdje vidimo taj start Ninkova još jednom. Crno-beli će izvesti slobodan udarac. Istekao je 45. minut. Još nisam uspio da vidim koliko će se igrati u sudijskoj nadoknadi u prvom poluvremenu. Vratići se igru Morira, ipak nema nadoknade, dakle, samo od tih 40 sekundi i kraj prvog poluvremena. Partizan vodi 7-0 u 136. derbiju, postigao je gol i svoje najbolje akcije, odnosno iz jedne od dve ili možda tri napadačke akcije. Strelac je bio Lamin Diarra, zahvaljujući sjajnom prodoru Nemanje Tomića i pogodku koji je zapravo delo mladog fudbalera Partizana. Lamin Diarra sa svega 3 metra nije imao veći problem da postigne pogodak. Tako da u ovom trenutku, ne računajući naravno ovaj meč, Partizan ima 10 bodova više od Vojvodine i utakmicu manje. I mogao bi da ima 13, odnosno 14 bodova, odnosno na svoje najbliže pratioce nakon ovog meča pod uslovom da zadrži prednost, odnosno da pobedi Crvena zvezda. Počela drugo poluvreme i tradicionalnom bakljadom navijača Crvene zvezde, ali evo i lopte u posedu Lamina Diarre. Diarra i Aval Isah. Mislim da je to gol-out. Nije bilo prekršaja i lopta za golmana Stamenkovića. Aut za Crvenu zvezdu. Još jedna lopta za crveno-bele. Tek sada je prišao Isak, ali oduzima loptu Ivan Obradović i novi neuspešan napad Crvene zvezde. Gol-out i lopta za golmana Božovića. 47. minut susreta. Partizan vodi. Pejčinović. Isak. Lopta za Klea. Koroman i Stevanović, out za Crvenu zvezdu. Ilijaš. Za Sašu Stamenkovića. Još jedan prekid. Odlično faul. Korist crveno-belih. Milijaš. Sada Kleo. Evo dobre prilike za Klea, međutim nije iskoristio prazan prostor i dodao loptu do Olmarova. Ipak lopta za Crvenu zvezdu. Minkov, Milijaš i na kraju interveniše Bošović. Ja sada rekao, ovo je Partizan izuzetno siguran, rekao igrači koji su počivali, odnosno lopte koji su što u pravcu gola Partizana uglavnom bile ne toliko jake i ne toliko brze. Pejčinović, Tomić, dalje Tomić sa Pejčinovićem, Stamenković do Lazetića, odmah izlazi Obradović prema Lazetiću i primorava ga faktički na grešku. Malo zapaženi igrači Crvene zvezde u toj pas igri. S druge strane je Partizan, osim naravno pogotka koju je postigao i sprečavanja kontra Crvene zvezde nije, i akcija Crvene zvezde nije u prvom poluvremenu stvorio veći broj prilika, ali sada ponovo akcija crno-belih. Ljajić, pored njega Tomović, Stevanović, dobar centar šut. Interveniše Ninkov. Obradović još jednom. Prekršaj reprezentativca Obradovića. Sve to dosta dugo traje. Sada lopta za fudbalere Crvene zvezde, ali prekršaj Klea u napadu. Stevanović je dobio udarac po nozi od strane Brazilca i kaže Kleo da to nije bilo namerno, ali video je prekršaj s pravom sudija Krstić. Sada malo razgovora sa nekim od članova stručnog štaba Crvene zvezde. Evo ovde kako je Kleo zakačio Stevanovića i lopta još jednom za fudbalere Partizana. 51. minut susreta. Lopta za Sašu Stamenkovića. Sada prva izmena u postavi Partizana, izlazi Ljajić, ne, izlazi Bogunović, čini se, da. Ulazi visoki Brazilac Washington, on je na prethodnom derbiju bio u timu Partizana poslednjih pola sata, visok do 204 centimetra i to će sada biti još dodatni problem za odbranu Crvene zvezde. Evo Diarre koji pokušava da prođe pored Tutorića. Lopta odmah ka Washingtonu, sada dobar pas, jajan potez Morire, ali i dobra odbrana Stamenkovića. Prva ozbiljnija akcija u drugom poluvremenu igrača Partizana. Stiže Đorđević, interveniše ispred Klea. Još jednom aut za Crvenu zvezdu. Nije bilo faula Klea sada nad fejsom. Milijaš. Do Pejčinovića. Koroman. Odmah lopta napred prema Diarri. Sada to može biti nova opasnost za Crvenu zvezdu. Diarra se oslobodio Ninkova. Prema Ljajiću upućena lopta, ali stiže Isak. Da ga isprati Lazetić. Dalje evo Maru koji se okliznuo. Evo one prilike i udarca efektu zaista Morire, ali imao je sreću Stamenković da lopta ipak išla po sredini gola. Milijaš. Pokušaj da se proigra Lazetić. Dobro dodavanje Milijaša. Lazetić, dalje Lazetić, ali loše pruža loptu, znači to je faul. Tutorić, Miliješ. Za futbolere Partizana Obradović. Morira. Djera. Evo lopte za Moriru. Prilika i brani Stamenković. Još jedna šansa za Partizan, za Moriru. Velika prilika da crno-beli stignu do vođstva od 2-0. Evo kakva je to šansa bila za Almanija Moriru. Korner za Ljajića. Pejčinović, pritisak crno-belih sada u ovim trenucima. Washington je zakačio po glavi, čini mi se Tomovića, načinio faul. Dobro je prošao Tomović, ali evo u ovih prethodnih 5 minuta Partizan propušta 2 prilike i bolje igra u ovim trenucima Crvene zvezde. Oumarov. Sada je to bio pokušaj, ali potpuno sam Kleo na drugoj strani kaznenog prostora. Nije to bio dobar centaršut Oumarova. Janevski još uvek ne uvodi nikog, iako su trojice igrača Crvene zvezde, trojice rezervista na zagrevanju, Parker, Šišić i čini mi se Tričkovski. Pogrešio je sada Morira. Evo vidjet ćemo još jedan put akciju Morire, onaj prvi njegov pokušaj. Zaista efektno šutirao posle dodavanja Washingtona. Kleo. Još jednom Kleo. Isak. Lazetić. Lazetić prodire, ali još jednom lopta još neprecizno upućena. Stigao je Koroman. Koroman, evo Oumarova. Fejsa. Do Tomovića. Još jednom Oumaru. Udarac Abubakara Oumarua. Dosta jako iznenada, ali ono van okvira gola. 58. minut. Partizan Crvena zvezda 1-0. Sada Morira, Evo lopte za Ljubomira Fejsu. Dobra šansa za Partizan, ipak nije stigao. Sada Ljajić. Ljajić do Obradovića. Tomić. Mogao iz te pozicije ni bolje da šutira, neki da se nada da će savladati golmana Stamenkovića, ali eto, videli ste još jedan taj pokušaj. Partizan napadima, ovim šansama, Imović je već tri u drugom poluvremenu zadržala prednost, a evo i izmene i kod jednih i kod drugih. Umesto Ljajića u igru će Nikola Vujović, rekoh počanje iz Crne Gore, igrao je na prethodnom derbiju kao starter, a što se tiče Crvene zvezde u igru će Parker i Šišić, izlazi Lazetić, umesto njega Mirnes Šišić, slovenački reprezentativac, i onda da vidimo umesto koga će južnoafrikanac Parker, Šišić koji je došao iz Olimpijakosa u Crvenu zvezdu, umesto Oumarova Parker. Dakle, sada će verovatno Koroman, Šišić i Kleo biti ta trojica ofenzivnih udalera u postavi Crvene zvezde. Parker nešto iza njih, vidjet ćemo ostalom. Kako će funkcionisati tim Crvene zvezde? Evo Parkera. Prva lopta, prva greška. Kleo pravi faul ili ne? Out za Partizan. Crvena zvezda nema mnogo izbora, koliko želi naravno da i posle ovog kola ostane tako trci sa Partizanom za osvajanje šampionske titule. Sada lopta za Milijaša. Za golmana Mladena Božovića. 60 minuta je proteklo. Greši i Ninkov, sada Vujović. Evo prvi njegov kontakt s loptom, dobar centaršut ka Vašingtonu. Parker, faul u napadu i ponovo prekid. Dosta prekida, ne samo u ovih 15-16 minuta vremena, već čitavog meča. Lopta za Stamenkovića. Lopta za Đorđa Tutorića. Tomović. Pejčinović. Prema Parkeru. Sada Kleo. Posto igrača Crvene zvezde sada na polovini Partizana. Šišić. Prvi njegov pokušaj. Obradović odlično preveniše, ali ipak aut za Crvenu zvezdu. Blokirao je centaršut Mirnesa Šišića. Ivan Obradović nije uspio kasnije da zadrži loptu u svom posedu. Moreira, sada kontranapad Partizana. Evo Vujovića. Vujović. Tomović je intervenisao. Parker. Sada Šišić drži Gavrančić, koji interveniše. Boroman, dobar potez, ali odličan potez i Ilmira Fejse. Prvi korner za Crvenu zvezdu, eto, u 64. minutu susreta. Dobar centar šut. Evo, pokušava. Skače Washington. Pote za Moriru. Washington. Dobar pas ka Obradoviću. Sada to može biti kontranapad. Lincoln zaustavlja akciju. Evo vidimo što će reći Krstić. Lincoln ima žuti karton. Progledam ko spustuje sudija Krstić sada. Lopta za Partizan. Washington. Skače Tomović. Morat će da se dosta trudi u ovim vazdušnim duelima. Ponovo Washington. Evo prilike Washington. Stamenkovića lopta podvodila u grudi i tako je odbranio golman Crvene zvezde. Još jedna šansa za crno-bele u nastavku. Faul sada Stevanovića na Koromanu. Vidjet ćemo tu šansu visokog Washingtona. To je došao Partizan iz Makedonije, Joše Petrova. Evo kako je lopta podvodila Stamenkovića. Na drugoj strani već neuspešan napad Crvene zvezde i lopta za Božovića. Bolje igra Partizana u drugom poluvremenu u ovih 20 minuta. Tri prilike. I još jedan napad. Stevanović. Lopta završava u gol-autu. Saša Stamenković pored lopta. Bacit će igru. Navijači Partizana za sada naravno zadovoljni, ali više severa stiže podrška fudbalima Crvene zvezde. Što se tiče samog meča, korektna atmosfera. Evo Koromana. Koroman. Pejčinović do Parkera. Parker, dobar pas ka Milijašu. Blokiran pokušaj Milijaša i ofsajd. Podignuta zastavica, lopta za Partizan. Ponovo koškanje Đorđevića i Koromana. Tu je Gavračić. Evo ofsajda u kojem je bio Koroman. U momentu kada je Miliješ uputio loptu, Koroman je bio u ofsajdu bez obzira na naknadnu intervenciju Đorđevića i Gavračića. Lopta za Božovića. Još jednom Tutunić interveniše, Tomović, fauliran. Milijaš, sredina igre u drugom poluvremenu. Milijaš sada prekršaja nema, oduzeo mu je loptu u Washington. Nego Tomović ustavlja Fejsu. Dijera i Tomović. Smatra sudija Ristić da je lopta posljednja gledinula Dijeru. Nisu se složili sa takvom odlukom navijača Partizana. Evo pogledajte. Očigledna greška pomoćnog sudije. Lopta na drugoj strani i prihvata je Mladen Božović. Leo sada, ali, odnosno Šišić je bio to, ali loptu prazan prostor gde nema. Igrača Crvena zvezda gotovo da nijednom nije zapretila u ovih 20 i nekoliko minuta igra u drugom poluvremenu. Osim onog pokušaja Umarova, pored gola, Partizan opasniji. Sada novi prekid. Fejsa je ostao da leži na travi, duel sa Parkerom. Nastavit će se igra, malo predaha, Fejsa se oporavio. Isak u Vašingtonu u kadru. Vratit će se Fejs igru, lopta na sredini terena, odnosno sudijska lopta, vratit će igrače Partizana kostima. I sada Stamenković. Pored lopte, potom Parker, odnosno Isak, sada Tomović. Pressing igra Vašingtona na Isaku. Faul nad fudbalerom iz Gane, lopta za Crvenu zvezdu i dalje. Milijaš, Parker, Pejčinović. Pejčinović sada prolazi, ide Pejčinović u 16-terac Partizana, ali davanje neprecizno i ofsajd Šišić. Ponovo igra prekinuta i ponovo, evo pogledajte, Šišić mada je lopta išla na potpuno drugu stranu, ali se aktivirao potom iz ofsajda, došao do lopte u podignuta zastavica prvog pomoćnika Živkovića. Sada Dijara. Dijara prema Moriri, evo prilike za Partizan. Evo prilike, brani Stamenković. Tražio čak i igranje rukom Morira, međutim traži igranje rukom i Tutorić. Vidjet ćemo ko je i da li je uopšte neko igrao rukom, ali nova šansa za Partizan. Dijara i Morira u velikoj prilici. Evo pogledajte još jednom. Dijara je putio loptu ka Moriri. Ovde najpre čini se i Tutorić, ali izgleda i Moreira zahvatio loptu. Sada igra prekinuta, pripada lopta Crvenoj zvezdi. Dvadesetak minuta pre kraja susreta, Partizan vodi 7-0. Božović. Evo da vidimo ovo u prethodnu akciju, ovdje je najprej Morira, pa onda Tutorić će se igra rukom, ali na kraju Stamenković odbranio pokušaj Morire. Videli ste da je Tutorić podigao ruku tražeći da sudija prekine igru, to se nije dogodilo. Tutorić, Tomović. Novi napad Partizana, Vujović umakao je Ninkovu, stigao je Ninkov do lopte i onda pomogao Stamenkoviću. Žuri igrači Crvene zvezde sada, Pavle Ninkov. Kleo. Još jedna greška igrači Crvene zvezde. Ne polazi danas ništa za rukom Brazilcu Kleu, koji je tokom ovog proleća bio jedan od najboljih fudbalera Crvene zvezde, ne samo najbolji strelac, već i ostavio zaista odličan utisak, ali danas na ovoj utakmici za sada malo toga je pokazao. Isak, Fejsa, Washington, prekršaj Isaka. Dobar potez Tomića, sada Stevanović. Stevanović i Parker, prekršaj. u korist Partizana. Evo slobodnog udarca za crno-bele u 74. minutu. Još jednom Tomić, dobar centaršut, interveniše Tutorić, sada Šišić ide ka lopti, aut ipak za tim Partizana. Nežure, naravno, favorit crno-belim dresovima, Obradović će izvesti aut. Tutorić, lopta nazad. Vraćina, sada Isak. Parker, odlična intervencija Đorđevića. Tutorić. Čuli se da je lopta više bila van terena nego u igri preko nove utakmice. Radović, Vašington, Isak, prema Kleu, faul Klea, ponovo su bio prekršaj Srbija Krstić. I sada Kleo zbog protesta, zbog gestikulacije dobio žuti karton. Gavrančića. Gavrančić do Tomića. Nije uspeo Tomić. Sada Pejčinović. Sada ako je igrao rukom, Tomić, možemo prekršaj. Milijaš. Moreira. Stigao je Tutorić. Isak. Milijaš. Odno pravi vraćan za Milijaša. Tomić bi tu je fejsa. Isak do Minkova. Parker. Gubi loptu Vilkov. Fejsa. Washington. Naravno da je dominantan u skoku i da su ovako lopte njegove. Parker bolji drži Moreire. Gubi loptu Južnoafrikanac, ipak prekršaj, kaže sudija Krstić. Slobodni udarac za crveno-bele, Milijaš. Ide Milijaš. Udarac Milijaša. Imao je sada problema, Božović većih nego pre, ali... Ipak dobra intervencija, evo vidjet ćemo još jedan taj udarac kapitena Crvene zvezde, malo jači nego prethodni. Evo i dalje. Božović vrlo siguran. Stevanović. Napada ga Koroman. Malo lopta za Crvenu zvezdu. Pejčinović. Evo gužve u 16. Partizana. Šišić ima korner. Drugi udarac iz ugla za fudbalere Crvene zvezde. Korner izvodi Milijaš. 79. minut susreta. Tutorić je pokušao, evo prilike i da vidimo, brani Božović na kraju. Šutirao je, čini mi se, Parker. Prva veća šansa za Crvenu zvezdu u drugom poluvremenu, ali sada Partizan već odgovara. Stamenković u poslednjem trenutku brži od Diare. Spasao je sada svoj tim, Saša Stamenković. Stemanoviću se ne žuri. A evo one prethodne prilike koje su imali crveno-beli. Tutorić je nekako dodao loptu do Parkera. Na kraju je ona pogodila Vašingtona i uspeo je Božović da odbrani. U međuvremenu lopta za Crvenu zvezdu. Pejčinović. Kleo. Tomić i Parker. Uzima loptu Parker, sada Pejčinović, Isak, Pejčinović još jednom, faul u korist Crvene zvezde. Milijaš traži loptu Šišić, video je Milijaš, ali stigao je Vujović, sada i Obradović. I ponovo lopta za Crvenu zvezdu. Još jedno izbacivanje na terena. Isak, Ninkov. Toliko grešaka u ovim jednostavnim dodavanjima. Napravili su fudbaleri Crvene zvezde, sada Vujović. Evo dobre lopte, Tomović u naletu i sprečava da Diarra dođe do lopte i do šanse. Korner za Partizan. Još jedna prethodna prilika Crvene zvezde. Udarac Parkera, blokirao je taj pokušaj Washington. Božović. Hvatao loptu, u svakom slučaju bio tu i Tomić. A evo kornera za crno-bele. Izvešće korner Nemanja Tomić. Washington. Dobro je to bila prilika, Milijaš raščišćava, Moreira, još jednom Tomić. Tomić, sada dobar udarac, brani Stamenković, Washington. Sudarili su se Isak i Ninkov, Tutorić, i dalje prilika, 2-0! Vujović je strelac, strahovit pogodak Nikole Vujovića i Partizan vodi sa 2-0 i verovatno pobeđuje na ovoj utakmici. Dugo su izbacivali loptu igrači Crvene zvezde iz svog šestesterca, ali na kraju, eto, prosto je zakucao loptu Vujović. Najpre sjajna odbrana Stamenković, ali Washington je vratio. Onda su pokušali Ninkov i Isak, sudarili su se Tutorić, bravo na nogu Vujoviću. Evo čitave akcije još jednom i 2-0 vodi Partizan. Nikola Vujović, strelac svog prvog pogotka u večitim derbijima. 2-0 za domaće, zaista sjajan pogodak Vujovića i eto Partizan pred pobedom. I ne samo to, već i na putu je da sruši tu tradiciju, da prvi put na stadionu u Humskoj pobedi Crvenu zvezdu posle aprila 2001. godine. Ali i da se posle ove utakmice odlepi na velikih 14 bodova prednosti, 9 kola pre kraja prvenstva. I faktički već sada može da razmišlja Partizan o tituli šampiona. Ovi prekršaj, još jedna lopta za crno-bele. lopta za fudbalere Partizana. Pejčinović. Evo još jednom Tomića. Dobar centar šut i na kraju Minkov. Ali Partizan dominantan na ovoj utakmici, naročito u drugom poluvremenu. Sada Milijaš. Lopta za Parkera. Evo prilike za Crvenu zvezdu. Parker ponovo. Faul Parkerov napadu. Ništa ne uspeva danas igračima Crvene zvezde, iako su u prvom poluvremenu imali nekoliko možda prilika pokušaja, u drugom izuzetno loše izdanje Crvene zvezde i apsolutno zasluženo vodstvo i prednost Partizana od 2:0. Ali tu je Nenad Tomović. Još jednom Pejčinović. Parker. Novi napad Crvene zvezde. Tako stoje stvari. Crvena zvezda će ovu sezonu, kada su ligaške utakmice u pitanju, završiti bez pobede nad Partizanom. Poraz u prvom delu prvenstva na Marakani, remi na ovom stadionu pre mesec dana, i evo sada 5 minuta pre kraja vodi Partizan sa 2:0 Washington. Prethodno je pokušao Moreira. Faul Šišića. Za crno-bele, za kapitena Đorđevića. Crvena zvezda još nekoliko minuta ima nadu, ali kako su bili crno-beli, teško vjerovati da to može nešto da se od njih rezultatski popravi. Faul ipak koristi Ostriju, iako je na travi ostao, čini mi se, Nemanja Tomić. Slobodorac za Milijaša, 87 minut. Evo Parkera, šansa je za Crvenu zvezdu, odlična intervencija Nenada Đorđevića. Lopta za Partizan, faul u napadu ovdje na Koromana. Vjerovatno će i ovaj derbi pokazati, prosto pokazuje krizu u Crvenoj zvezdi. Stamenković prolazi do lopte. Stanković možda jedini od igrača Crvene zvezde koji je danas dobar utisak ostavio, dobar utisak zapravo. Ponovo lopta van terena, Diarra, strelac prvog pogotka doma, važnog prvog gola u 12. minutu, kada se utakmica još otvarala. Washington. Tutorić. Lopta prema Kleu. nema ni ovoga puta saradnje između Parkera. Gledalaca zvaničan je podatak kada je posjet u pitanju. Vejsa. Lopta za Nikola Parker. Boroman. Još jednog ga zaustavlja Obradović. Vrlo dobra igla Ivana Obradovića jučera. Sada evo Koromana ipak, ali Gavrančić i Obradović odnose loptu. 90. minuta u toku. Zato slučaj Tripimir Okanović još jedno izmjeno. Trebalo bi Radoslav Petrović da uđe u igru. Šišić, Pejčinović. Evo faula, evo slobodna ulica za Crvenu zvezdu. Šišić će vrsti Slobodan Vrlec. Možda posljedna velika ili jedna posljedna velika, s obzirom da će se igrati još 3 minuta. Evo Šišića, Parker. Nema ni kornera, gol out, lopta za Partizan i polako možemo i da rezimiramo da je Partizan triumfovao u 136. večitom derbiju, jer ovo još 2,5 minuta do kraja, prilika da Radoslav Petrović odmeni Lamina Diaru, da Senegalac dobije zaslužen aplauz na jače Partizana. Dosudio je loptu korist Crvene zvezde sudija Krstić. Tutorić će pokušati da je pošalje napred. Tomović napred prema Šišiću. Kleo. Očajan nastup Klea danas. Petrović. Moreira, sjajno do Obradovića i lopta za Stamenkovića. Koroman. Još jedna lopta za Crvenu zvezdu. Leo, Parker. Parker i dalje, prolazi Parker i da vidimo, nema prekršaja, kaže sudija Krstić. Ljuti se Parker, ništa od 11-terca za Crvenu zvezdu u poslednju minutu meča. Evo, da vidimo taj start. Gavrančić je bio u delu sa Parkerom, a sada Washington, faul u napadu i još 30-ak sekundi. Vidjet ćemo da li će Krstić iskušati taj tu svoju odluku do 3 minuta, ili će možda još nešto duže sigurati s obzirom na ovu izmenu maločas kada je Petrović zamenio Diaru, ali sve u svemu kraj meča se bliži. Ovog momenta gotov je derbi 136. Pobjeda Partizana, zaslužena pobjeda Partizana, koji je naročito u drugom poluvremenu bio bolji i ne samo sačuvao, već povećao prednost koju je imao u 12. minuta kada je Diara postigao pogodak. Vujović efektnim pogodkom u 82. minutu donosi pobedu Partizanu, prvu na ovom stadionu u večitim derbima posle 8 godina i pobedu koja će, eto, Partizan učvrstiti na prvom mestu sa čak 13 bodova prednosti u odnosu na Vojvodinu, 14 u odnosu na Crvenu zvezdu i teško je verovati da može neko do kraja prvenstva da ugrozi tim Slaviše Jokanovića. Još nije definitivno matematički gotovi, međutim imamo izuzetno puno bodova prednosti, izuzetno malo utakmice do kraja šampionata. Mislim da ćemo odbraniti titulu. Hvala i čestitke još jednom na pobedi. Hvala vam. Čuli ste, dakle, Slavišu Jokanovića, ne znam da ste čuli Janevskog, sve u svemu, Partizan je pobedio u derbiju 2-0 i sada sa 14 bodova prednosti teško da neko može da ga skine sa prvog mesta do kraja sezone, još 9 kola. A navijači Crvene zvezde, eto, napravili su i štetu na tribinama, severnoj tribini zapravo stadiona u Komskoj. Sve u svemu, Crvena zvezda izgubila od Partizana posle 8 godina na ovom stadionu. Partizan hitaka šampionskoj tituli. Hvala na pažnji i prijetno.